Ja gledam u budućnost. Gospodin Josipović i ja, naše vlade, naši građani žele da žive mirno, prvo žele da žive bolje, a drugo žele da žive mirno. Znate, kod nas u Srbiji, verovatno i u Hrvatskoj, kad se dvojica komšija oko međe posvađaju i tuže jedan drugoga, čak prestaju da govore. I nikad ne možete reći da su dobri prijatelji oni koji idu na sud. Dobri prijatelji sporove rešavaju pre suda, bez suda. U mnogim pravnim sistemima imate i legalizovano dogovaranje bez sudskog procesa kao pokušaj da se ljudi izmire i pomire. Ja mislim da, moje mišljenje, da povlačenje tužbi ustanovljava potpuni mir između naše dve države. Jer kakva god da nam bude ta presuda od trećeg lica, neko njom neće biti zadovoljan. A šta ako se ispostavi da smo pogrešili jedni i drugi? Pa, na primjer, neko kaže da su obe tužbe potpuno opravdane. A od nas zavisi hoće li se ustanovljavati da li su bile tužbe opravdane ili je mnogo važnije da uspostavimo mir za mnoga vremena, ako Bog da, zauvek, između Srbije i Hrvatske, Srba i Hrvata.